Na član 20. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i dr. Vladimir Pavićević. Da li neko želi reč? Da, dr. Vladimir Pavićević, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedavajući i potpredsedniče Narodne skupštine, gospodine Bečiću, poštovana gospođo Udovički i poštovani gosti, gospođo Šuput i gosti gospodine Milikiću i gospodine Kokotoviću. Veoma mi je drago da među narodnim poslanicima koji sede još uvek u ovoj sali postoji jedna strašna usmerenost ka amandmanima kojima nastojimo da popravimo predloge zakona koji se nalaze na dnevnom redu, a moram samo jednu prethodnu napomenu sada ovde da saopštim da mi se čini da je naš predsedavajući gospodin Bečić izgleda prvi uvideo snagu argumenta iza ovih amandmana briše se, a narodni poslanik Zoran Živković i ja podneli smo 186 takvih amandmana. Naravno, ovo je jedno zapažanje, ja temeljim sada na jednom praktičnom iskustvu gde vidim, i ovo je jedna retka prilika da gospodin Bečić meni ili ne isključi mikrofon ili me ne opomene tu negde pred kraj treće, četvrte rečenice, a evo sada pričam ceo minut, poštovana gospodo, bez ikakvog prekidanja. Tako da očekujem da će gospodin Bečić u danu za glasanje sutra verovatno prvi da glasa za usvajanje svih ovih amandmana. Za mene to znači, poštovana gospodo, još jednu stvar, da malo po malo, mic po mic, reč po reč, svi ovde polako uviđamo važnost i značaj jedne velike koncepcije za koju se ceo dan danas ovde borim, poštovana gospodo. A to je koncepcija vladavine prava, na kojoj počiva svaka demokratska država, svaka demokratska vlada, svaka skupština, naročito kada ima onakvu važnost kakvu ima naša skupština u našem ustavnom sistemu, poštovana gospodo. I moram da kažem ovde, veliko mi je zadovoljstvo kada primećujem i te male, sitne, ali dobre korake ka dobrom smeru, poštovana gospodo. Hvala.